Snimak koji je isplivao na društvenim mrežama rasplakao je apsolutno cijeli region. Danka je u zagrljaju svoje majke, imala je ogroman osmeh i vidjelo se koliko je srećna, a upravo i taj snimak pokazao je koliko je ona bila srećno dete. U opisu objave piše Danka 2022. Da je nisu ubili, ona bi proslavila svoj drugi rođendan. Danka Ilić nestala je 26. marta, a onda je 4. aprila isplivala vest da je nažalost i ubijena. Dvojica monstruma su uhapšena i dalje se čeka da i priznaju gdje je telo, a policija intenzivno radi na ovom slučaju. Ivana, majka Danke, svaki dan je provodila sa čerkom i sinom, brinula se o njima, ali i činila je da njihovo djetinjstvo bude što lepše. Ona se oglasila na društvenoj mreži Facebook kao i otac Danke Ilić sa jako potresnim rečima u oči i drugog rođendana Danke Ilić koji, nažalost, devojčica nije dočekala.